Žete, koji su ovo umrli? Od početka nove godine umro je ovaj Franz Beckenbauer. Pa šta je imao? Imao saobraćajnu nesreću i ovo i umro, a ćerka mu ostala invalid i ovo na aparatima. I to ima na TikToku, i to ima ovo na TikToku. I ko je još umro? Pa ne znam ovo. Ne znam. To znači ovo sve ovo što vidiš, sve što vidiš tako jeste. Znači drži ovo na aparatima, na aparatima. Šta još? Ima još neke, da si gledao ovo, da sam gledao još ovo, da li ima neka poznata? Pa nema, jedino ovaj Franz Beckenbauer i čerka mu ostala invalid. To ona što je prikazuje ona, da.